Ljudi moji, stigli smo u taj grad, što su rekli. Kao rekli su da je grad, međutim ja ovdje, brate, ne vidim grada. Kaže, brat, stigli mi na tu glavnu stanicu, kaže, brat, 100 metara. Ja gledam, brate, gdje smo? Sad ću vam pokažem, gledajte, ovo majkiti. Grad. Srušen grad. Weißt du, dass es 35 Kilometer bis Paulsberg, Managua-Wasserfall kommt auch Trinkwasser von Romstein, Aquädukt. Aquädukt. Das ist wichtig. Ej, ljudi, napadnuti smo bili od čoveka jednog. Mi bukvalno došli, pokazao sam, vidjeli ste malo, sad pred 10 sekundi ste vidjeli, izgleda bukvalno srušeno sve. Ja gledam, brate, rekao čak da idem u grad, Međutim, ovo su kao neke ruševine. I ovo ovdje sve što vi vidite sad tu, ovdje sve to bilo more, tako da je sad tu i pesak, i rekao nam, znači počeo da nas vodi vamo, pa počeo da priča, bukvalno ja sam rekao, kao da ovdje imaš lep pogled, kao. I on čovjek nastavio da ide, odvede nas. Razmišljao sam da idemo kod Kamila, brate, da vam pokažem. Kamile, tu smo, eto, te idemo u grad, brate, još nismo stigli do njega. Šalim se, slikali smo se baš dosta dugo, pa zato nismo stigli. Inače sad ćemo da idemo kada tamo. Vidite crnu Kamilu Debra, jednogrbnu, gledala, brate. Ništa, momci moji, to je bilo to. Vidimo se usput sad u zgradi, tako je. Ljudi, fun fact, u Egiptu i u Turskoj, bukvalno nigde nisam vidio kuće, brate, na ulici. Evo ga, brat, hoćeš ti u sliku da budiš? Ljudi, mislim da smo našli još jedno mjesto koje je
I ljudi, sad smo kupili nešto da pijemo, tako da ono, sad ćemo se spustimo polako dole. A ga brat vozi. Da, nije im nešto grad. Nije im nešto grad, mislim, ako je ovo grad, onda gubi me. Ja moram da vidimo stvarno na mapi gdje nas je odveo bus. Tako da, ne znam da li je ovo grad i šta je bukvalno ovo. Nisam ovo očekivao, stvarno. Mislim, rekli su da je veliki grad, brate, ovo nije grad, šta je? Mislim, ovo je više turističko mjesto da se vidi, jel? Tu smo i pogodili što se tiče toga. Mada meni ne boli dupe za to. Ali, šta mi je sad trenutno interesantno, možda su ovo nekad bile turske kuće, šta vi kažete? Ovo ko da sam gledao, ono, brate, Ivkovu slavu, brate, takve kuće, ono, bukvalno slično. Nikad ne bih rekao da sam pogodio ovaj, mislim, bukvalno gdje god smo sad prošli, ali znači, bukvalno nisam znao da ćemo ovdje doći. Mislim, ovo je baš prelep pogled. Wow. Eto da neku sličicu, brate, mogu da napravim screenshot. Koliko je dobro. Bukvalno. A da, ovdje su brodovi. Onamo imamo mali, moderni svetionik. Brodovi. Brod. Tamo je svetionik. Zoomirat ću ga. Kućice, palma. I tako. Imamo gusarski brod. Hoćemo palmona. Mačke su jako druželjubive. Kao što rekao, nijedno kuće nismo vidjeli. Izgleda da stvarno ljudi ne vole kučiće. Vidjeli smo mačku bez repa, brat. Au. Baš. Gadno izgleda, nisam mogao da vam pokažem pošto je sad otišla. Mada nisam ni ja znao. Da, ako pitate se što nosim Dux, nije Dux nego je ovo, brate. Zato što je malo onako hladno noću, znate. Nije nešto puno hladno, mislim, bukvalno. Nije hladno, ali nismo znali koliko ćemo dugo da ostanemo, pa ono, brate, kad bi se spustilo skroz sunce, ono, bilo bi nam možda čak i hladno. Vidite, ovdje je sve zatvoreno, verovatno ovdje leti je baš dosta ljudi ovdje. Verujem da je jako dosta ljudi tu. Imamo zalazak sunca, sad će se svanne. Koliko je sati? Fokus 19:07 je sad. 7:07 je sad, kod vas je verovatno 8:07. 1 sat unazad, ili sat, ne, 6 je sad kod vas, kod nas je 7 unazad. Da vam pokažem zalazak sunca i tako malo na interijer. I ljudi, sada vidite koji pogled, čovječe. Znači, bukvalno vrhova. Nego nešto mi ne ide u glavu. Vidite ovdje iza mene, gledajte sad ovo. Vidite to iza mene, bukvalno. Znači, izgleda kao da sam u rimljanskom carstvu, brate. Znači, bukvalno mi je jako čudno ovo i ove ruševine i sve to. Znači, bukvalno kao, ne znam istoriju, ali bukvalno mi tako izgleda. Ne izgleda mi turski stil, nego mi bukvalno izgleda kao neki rimljanski stil. Grčki stil, ne rimljanski. Pa Grci je nešto između ruskog i ruskog. Ništa. Zaboravite što sam rekao, bukvalno, brate. Ovo mi se jako sviđa, brate. Ovdje bukvalno bi mogao da blame, brate. Odavde skočiš u more i kupaš, ne moraš da ideš na neku plažu ili ne znam ja šta. Baš ono, mnogo lepo, brate. Pogotovo ovdje. Ne znam, mislio sam, brate, da je grad ko grad. Ono, sve jednom popim piće, brate, ono, ko kod nas. Međutim, nije, brate. Bukvalno nije. Stvarno prelepo je ovdje. Već mi boli ruka držeći
kameru, sad ću promijenim na levu ruku. Doći ćemo ovdje, sad ću da vidim. Sad ću vam pokažem ovdje, ćemo da vidimo da li ima nešto posebno. Da, braćo, to je to se tiče ovog vloga. Wow, brate, gledaj koja je slika. Nabrađu par fotki ovdje, braće. Mnogo dobra stvar, brate, mnogo lepo. Vidi mački. Aha, nešto love, brate. Uhuhu. Svi su otišli, bukvalno nima žive duše. Kako ćemo mi kući, ne znam. Peške, a dobro, pa nemamo puno peške, jedno 3 sata. Pa nije puno. Ja mislim da smo mislim su oni nas zaključali. Ljudi, ako su oni nas zaključali, ja ne znam, vidi lutke glave, bratu, sosam se. Šta je ovo jebote? Kada matka? Hoba! Pijemo. Ula. A miševi, bate, a? Nema miševi za tebe. Gotovo tebi. Nemaju miševi. Ja kažem, brate, u Turskoj nemaju kjarovi, ono, brate, čuju se gore od vukova, je. Neko nam se usro, la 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 la. Buraz. Jebem ti život, šta je ovo? Pustoš. Ne, ljudi, ozbiljno, mnogo velika pustoš, brate. Ništa, ljudi moji, htio sam samo da kažem da ako dođem u kući, ja ne znam, brate, ono, bukvalno. Šta mi gledaš, ozbiljno ti kažem kako dođem u kući. Jebi ga, ja sam se, ono, bukvalno se nisam slikao, ono, ne pamtim, ali danas sam ga, brate, sam se slikao, ono, za cijel život, brate. Za cijelu godinu, tako reći, do sljedećeg odmora. Više se ne slikam. Ali, ljudi moji, sutrašnji dan će biti jako zanimljiv. Tu će se dosta vlogati. Tako sad kad dođem kući moram da ispraznim cijelu memoriju ovog kartice, da bi sutra mogu imati dovoljno materijala da snimim. Jer bukvalno sutra idemo na neko lepo mjesto gdje ono, bratu, ima li kraja kad ćemo kući? Ja ne verujem. Znači strašno. Mi ćemo sad da propustimo večeru. Nećemo jest ništa. Crknut ćemo gladni večeras. Ješt ćemo, ne znam, prste, brate. Nemam pojma, ali bukvalno mislim da ono, baterija će sad da se ugasi i to bi bilo to. Bili smo na plaži i sad bukvalno, kako smo na plaži, mislim kad smo išli ka plaži, bilo je baš lepo vreme, vruće onako. A tamo, brate, nije da duva vetar. Ubi ljudi. Tako smo se smrzli na plaži, ali ovdje, brate, niti duva vetar, niti bilo šta. Znači toplo je. Ne znam u čemu je fora. Tamo ubi vetar. Vjerojatno što je otvoreno, pa nema sad, kako se zove, nema... Ono, ovdje je kao zatvoreno, pa imaju zgrade, pa ne duva puno vetara. Ondje je otvoreno, pa duva puno vetara, ali
ipak ono malo je, ne znam nijak kako da vam objasnim. Brate, je ladno, idi pekaj, moram pobegnemo na bazen ovamo, tako da ono, nije izdržljivo jer toplo je, leto je, mislim leto, toplo je ono, ima 20 nešto stepeni, ali fora je što duva ladan vetar, verovatno od nas. Kod nas pada sad sneg, a mi smo ovdje na letovanju, prilike. Najavili se će da pada sneg danas i u tome je fora, zato što tamo valjda pada ladan sneg, ono sneg, ladno je vreme i odatle dolazi ladan vetar i nam uništava odmor. Trebali smo da odemo negdje dalje. Mislim, mi smo htjeli bukvalno da idemo dalje za Egipat, pošto tamo ima bukvalno 30 i nešto stepeni, baš je pretoplo. Još da duva tamo vetar, ali brate 30 stepeni, znaš. Tako da, mislim da je sad najbolje vetar, najbolje vreme za Egipat. Međutim, mi smo htjeli da nam vrate pare posle 2 dana kad smo bukovali. Mislim, kad smo rezervisali, kad smo platili, oni su nama rekli kao da nije moguće. Rekao, samo 2 dana ili 3, slagaću vas, je prošlo. Mogli su bukvalno da nam, ne moraju da nam vrate pare, ali makar da nam prebace za Egipat, da samo nek zadrže pare, doplatit će ako bude hotel bio skup, ili ako bude bio jeftiniji, nek zadrže te pare, samo da nas prebace, da nam ne bi propao odmor, jer je bukvalno toplo, ali jebi ga kad dune vetar, brate, i non stop kad duva je ladno, brate, ladan vetar. Ne osjetiš sunce, zato što ti duva ladan vetar, to mi je kao kad, što znam, napolju upalite klimu, brate, ne, otvorite prozor, ulazi topao vazduh, ali klima i dalje cepa hladan vazduh. Kako da objasnim, znate što ću te kaži. Tako da brate, već, Bože me sačuvaj. Dobro, ali ipak bolje nego da smo u ovoj kući na snegu, onako, tako da je mnogo bolje. Jel da? Tako da je matori. Se ja vidim, brate, ja ne znam da se vidi. Izo. Okej. Ništa, momci, javljam, sad ću vam pokažem kako izgleda hotel. Malo, sam to već pokazao, ne znam. Tako da ćemo da vidimo.